Dice su cuca suave, ¿no? Ne, nu, ne. Așa că te-am întrebat mă mă duce, o tacă, o da. Andrei. Andrea. Că trebuie duce. Neci. Divna, s-a ți-a pocazat cu e co. Ce că reți mi Andrea? A te nisă mă mă duce. Andrea, eu nu am nu. Tu mi-ai prezut Stalia Miliana? Ne, ne znam ga. Ne znam ga, ne. Ni Andrea nu consumia mislila, ne. Ti si jednu minutu. Čekaj, jel si ti imala dečka kad je Sloba prevario s ovom ili s Lunom ili posle toga kad si saznala? I posle si našla momka? Da, mi smo se pomirili, to mi biće da. Čekaj, pričat ćeš mi, ta priča je komplikovana sa njima. Ne pričaj za mene sada, to nekako mi je za drugi ljudi. Čekaj, a sa Slobom? Treći. A sa Slobom, Kija, jel ćem ga se mireš? Nikada. Pa to ti ne treba, ali imaš djece s njim? Deca, ali imaš njih? Pa digne ruke od toga, šta će ti to učiniti? To ti ne treba. Strašno. A ja tu Lunu ne razumem. Mlada devojka, kako može da bude, znači ne ceni i ne poštuje dovoljno sebe, čim može nekome da bude druga, ja to ne mogu da razumem. Ili sam ja glupa i ograničena ili... Da se venčaj, mi ćemo svi idemo na svadbu. Molim? Da li ona je znala da je čovjek oženjen kada se smuvala sa njim? Pa na što to liči? Ali ona je rekao, neću više ovu prvu ženu. Pa što se nije razveo, u realitiju je rekao, što i nije rekao pre toga. Previše mi je ovo. Ti nikako da legneš. Ti već sve pola sata reče lako. Stavi za kret. Stavi za kret.